Dobar dan, dragi moje domaćice i domaćini, dobrodošli na Bokin kanal i u Bokinu kuhinju. Danas ćemo napraviti Nutella cheesecake. Zaista fantastična tortica koja se napeče, s obzirom da se radi ovde o Nutelli, verujem da je ovo svima omiljena tortica. Za podlogu ćemo koristiti mleveni keks i njega će nam biti potrebno 250 grama, znači bilo kojeg mlevenog keksa. 80 grama margarina ili maslaca koje je potrebno otopiti, 2 supene kašike soka od pomorandže, 1 do 2 supene kašike Nutelle i 1 do 2 kašike krupnije ovako malo mlevenih pečenih lešnika ili oraha. U keks ćemo dodati orahe ili lešnike. Dodat ćemo 1 do 2 kašike Nutelle. Potom ćemo dodati 2 kašike soka od pomorandže i sve to preliti sa otopljenim margarinom ili maslacem. Ja ću koristiti kockasti kalup dimenzije 24 x 24 cm. Vi možete koristiti klasičnu formu za torte okrugle forme, znači 22 prečnika, 22 stvari centimetara prečnik. I ovu smesu koju smo napravili, iako vam još deluje mrvičasto, ona će se kasnije stegnuti kada budemo formirali koru, staviti u pleh. Ja sam pleh inače dole malo podmazala margarinom ili maslacem i sada je potrebno ili rukom ili možete kašikom nečim pritiskati da izravnate. I kada ste napravili ovako podlogu ili koru za cheesecake, sada ćemo staviti u frižider dok napravimo fil. Za fil će nam biti potrebno 400 g nekog neslanog sira. Možete koristiti mascarpone sir, možete koristiti kao ja Ela sir koji je neslan, 300 g Nutelle. Biće nam potrebno 50 g šećera u prahu, nemojte mnogo šećera s obzirom da koristimo Nutellu. I bit će nam potrebno 150 ml vode i 1 kesica želatina. Ova jedna kesica meri 10 g. Prvo što je potrebno je da se želatin rastvori u vodi i ostaviti da želatin nabubri. Za to vreme ćemo napraviti fil. Znači kesicu želatina istresti u neku manju činicu i preliti se 150 ml vode. Želatin dobro izmešati, potom ostaviti da se on stegne. U jednu činiju sada ćemo preručiti 400 g sira. I u sir ćemo dodati 300 g Nutelle. I ovo ćemo sve zajedno lepo mikserom da izmiksamo, da dobijemo finu onako kremu. A potom ćemo dodati i šećer. Kada ste ovako fino izinačili, sada dodajemo šećer u prahu i nastavit ćemo sa mućenjem. Kada ste izmutili ovaj prethodni fil sa Nutellom, u jednu posebnu posudu sada ćemo izmutiti otprilike 100 ml slatke pavlake, onako čvrsto da dobijemo kao za šlag. Ukoliko ne želite da dodajete želatin, ne morate. A zašto ne morate? Evo pokazat ću. Fil je zaista čvrst. Samim tim možete filovati, znači ukoliko niste ljubitelj, međutim ja volim da ovaj fil malo je čvršći, stoga i dodajem uvek želatin. Želatin je potrebno dobro izmešati, znači ne smete imati grudvice, već mora biti ovako tečan. I sada ćemo dodavati malo po malo
u ovu smesu, naravno muteći mikser. I sada je potrebno preko kore sipati fil. Isprva sada fil deluje jako ridak, ali s obzirom da ima želatina, kako bude stajao i kako se kolač bude hladio, i sam fil će se stegnuti. I ovako napravljen cheesecake je potrebno ostaviti u frižider nekoliko sati da se dobro ohladi, samim tim će se i fil stegnuti. Od gore možete posuti sada odmah pečenim lešnicima, orasima ili sačekati da se kolač stegne pa staviti čokoladnu glazuru. I za glazuru za cheesecake kao završni čin uradit ćemo čokoladnu glazuru. Kao što sam rekla, ne morate, možete onako samo posuti od gore lešnicima ili orasima, ali ja uvek volim sa čokoladnom glazurom. Stavit ćemo između 150 do 200 ml slatke pavlake, koje je potrebno staviti na najtišu temperaturu da se samo zagreje, znači ne smete ostaviti da proključa. I kada se slatka pavlaka bude zagrela, onako da bude mlaka, u nju ćemo dodati 150 grama čokolade za kuvanje. Možete dodati mlečnu, ali ja uvek to radim sa čokoladom za kuvanje. I sada je samo potrebno, kada se torta ohladila, evo kao što možete i vidjeti, sam fil se dosta stegao. Preko torte je potrebno staviti čokoladnu glazuru, ostaviti jedno 15 minuta na sobnoj temperaturi, a potom je naravno potrebno ponovo tortu vratiti u frižider. Ova torta kada se pravi najbolje je kada stoji jedan dan, znači pravite danas recimo za sutra, onda ona sasvim fino upije sve sastojke i fino se stegne i bude lagana za sečenje. I evo, dragi moje domaćice i domaćini, došli smo do samog kraja ovog današnjeg recepta, a u pitanju je bio cheesecake sa nutellom. Zaista jedna fantastična tortica, mešavina kiselkasto-slatkastog ukusa i naravno nutelle. Još ukoliko stavite prepečene lešnike, pun pogodak. E sada, ja ću samo napomenuti, ja sam ovu torticu dobila od moje drugarice i postojale su dve varijante. Ukoliko ste pratili video, ja sam rekla pre dodavanja želatina i slatke pavlake da možete ostaviti onakav fil. Znači da vam bude fil tvrđi. Ukoliko volite kremastiji fil, onda dodajete slatku pavlaku i naravno želatin. Velika je razlika u filovima. Po mom ukusu, recimo ja volim onaj čisti fil nutella, a to je znači kada napravimo sa mascarpone sirom i nutellom bez dodavanja slatke pavlake i bez dodavanja želatina. Pa eto, jedan predlog, pa vi sad sami možete odlučiti kako želite napraviti. Ja ću vam pokazati kako ova tortica izgleda, ali verujte mi da je zaista lepog, fantastičnog u stvari ukusa. Svakako ću ja u opisu videa, a to je kada kliknete na naslov samog recepta, dole će vam izaći pisani deo recepta, navesti sve sastojke i također ovo što sam rekla za gušći i kremastiji fil, također navesti koji su potrebne mere, to jest sastojci. Naravno, ostavite mi lajkić ukoliko vam se recept dopao, komentarić, prijavite se na kanal, prijava je potpuno besplatna, dobijat ćete obaveštenja o svakom narednom receptu koji izađe, a mi se već vidimo sutra u nekom novom videu sa nekim novim još lepšim receptićem. A do tada prijatno!